Dobrodošli naš novi video. Danas imamo Roblox. I evo ga, Kemo sad prelazi, mora sad mi da ga stignemo. I ko prvi prođe, on dobije kvat. Da, ljudi. A ću vam pokažemo sa kvata ako želite. Ne smemo. Hoćemo ih pokažemo. A ne, To je za poklon. To će da bude. Tu ćemo što snimamo sve videa. snimat ćemo rođendan kada bude kome? Kome rođendan bude? Dini. Mene, da mi bude rođendan. A ne mi kupuje kvata za poklon. Šalim se ljudi, ne mi je rođendan. Bio mi, kupio sam telefon. Evo ga, sad snimamo. Ojaj. Ljudi sad, vidi, jedan lik me gurno. Vidite ljudi kako su brzo. Kako ste mi? Sad igra kupaš geći. Čekaj. Ako kupane, onda daš meni. Dobro, sad čekaj. Ako paneš, Dobro. daš meni. Ili ako mu ne. Nisi. Evo ga, dobro. Slušajte me, ljudi. Ljudi, slušajte me ovako. Mi, ako ćemo dalje da nastavimo ove epizode da snimamo, vi ostavite like i subscribe. Ako Sam meni daje. nastavite like i subscribe, mi više ne snimamo Roblox ništa. Zato ostavite barem kiki, barem jedan like. Ajde, molim te. Evo sam gore ide. Ljudi, Hoćeš ti malo da? ajde, Ako želiš. ajde. Vidite ljudi, Kema je odustao, on neće da dobije kvad, mrzi ga da igram. Ovaj lik mi sad smeta, patim se. A što smete? Zato napalimo, izgubimo ljudi. Zato... Vidite, a jedan lik mali. Ako želite ovaj lik, da ga stavimo tamo, da ga zavežemo u podrum ako želite. Nemojte, žena. Što? Ljudi, like i subscribe ako želite. Mi sad prelazimo neku lavu veliku. Lavinu. Kupane... Kopane, ovo nastavlja drugi, nastav ovoga. Neka. Vidite ljudi, jedan mali sad psuje, nemoj to sad da kažete, smo mi krivi tako smo. I kupane. Vidite, mali jedan nas dira. Sad mora da ga prijemam policiju, sad da nas ubi, sad da nas udari za nož. Ajde, prođe. Čovi, ovi. Sad je tu gore uzeš vam, vidi. Samo staviš tu i samo daviš pare. Stani tu, mora daviš pare. E tu. To kad te bije. Evo ljudi, još nisam umro. Dženar, ovaj din je dadini, a cigra. Aha. Evo ljudi, nastavljamo dalje, daću negdje gore diniju, zašto tu skoro svi padamo na mjesto gdje se... Usta, kjebo. Vidite ljudi. Opa! Vidi, ljudi, ima se sa Evo ga, Kema, kaže nešto za video. Ajde. Nađeš mi Balkano, da? Pušite mi. Ništa, ovo zamerite, sad idemo da igramo. Čekaj, kad padne. Zapratite moj kanal, CCLA. CCLA. Ako ne psuju... Malo moj glup. Baba nam sve curi u krvu i puši. Vidite ljudi sad kako sam ja brz. Kukurac. A nemojte uđete kod CCLA da zapratite. Nemojte. Što se postanete ne sigme. Ako ne zapratite samo nas, vi će postati sigme. Posebno Kiki, one. Kao, pušite mi. Vidite kako psuje. Sad ideš ti, drži. Sad treba da ti je. Kiki, dođi
žuri, pasite like i subscribe. Orbo šerujte. Napravljenu pesmu. Kad ja umrem, draga, ti ne pali sveću, bro mladi narkoman, nije im sveću. Kad ja umrem, draga, ti ne zovi popa. A sam ja tebi sveto. Čuti, vrate. Koja mravina! Ustrašim se dobro. Ajde, Dini. Šine. Da sad ja? Ne. Dini. I želim kupane. Ajde. Odek ti. 2 puta idemo. Po 2 puta. Ne, po 1 put ide. A kupane moraš ti drugi put ideš? Po 1. Ajde, brate, skačemo. Bot kad igra prvi put. Ja. Kao kraša Miror. Kao na Miror. Kada se tapu. Kao drug. Tur. Kao tur. Kao šapitor. Bravo, Dini, znaš kako dobro igraš, Dini. Ka? Dobro igraš, Dini. Nemojte vas se ja igram, pusti ga ljudi, igra mi je gaži. Da, igraš, Dini, svaka ti čast, najbolji si. A kako si pred telefon? Pa, gledam. Laži, što lažeš? Dini, sad ne znam. Dana. Da ljudi? Dini, ljudi, znate da je da je Kema, da su mu zabili ispod noge da on krene da spava, da plače. Ko? Kemo! Ljudi, gledajte sad. Ljudi, on Da, psuje, ljudi. a traži mi da mu editujem video. I tako? Da, ko? Policija? Mi kažemo ko je psuo. Tako, ljudi, ne. Na, brege. Kako su brkave? Kako ga se? Ajde, igrat ćemo još ovom delu što više. Ti si pao, Samo da pređem. ti si pao, brate, koji ćeš šta mu daš meni? Dobro. Evo ja, vidiš? Samo Ti kao što si igrao 2 puta. ti si pao. Skač. Treba da skač. Više volite, Roblox ili Minecraft? Roblox. A s kim je mama? Mama! I so mama. I no mama. Ako želite preko Slušaj, momentura. ljudi. Dini kad krene prvi put da priča engleski. Konnichiwa! Tano! A sad, ti mi smetaš, ljudi kažete, ti smetaš, a ja tebi smetam. Evo ti. I želim panem. Eto ga. Vidite ljudi, igrat ćemo Iš Minecraft. dosta ljudi. Ajde, završimo ovo video i nastavljamo drugi deo. Tako što više ne možemo da idemo leba. I ajde svi, čao. Ćao!